Bane može da leti. Šta je on to naumio? Bane se tako neobično ponaša. Daj, hoću ja da vidim. Trči kao da beži od nečega baš zastrašujućeg. Ne, ne verujem da beži od nečega. Ali zašto onda mlatara rukama kao džinovski leptir? Hajde da saznamo. Prvo, hoću da saznam šta je u toj kutiji koju sam jutros našla ispred vrata. Za ružu i zekana. Ali ne piše od koga je. Šta li je unutra? Ho, jedva čekam da Ruža i Zekan otvore moj poklon. Ne događa se svaki dan da ti neko pokloni svoju amaj. O, kamičak. O, ne. Zaboravio sam da ga stavim u kutiju. O. Sigurno postoji način da mi uspe. Wow! Šta to? Šta to pokušavaš? Zdravo, Plavka. Pokušavam da poletim. Leteći Bane! Ne rugaj mi se. Letenje je veština. A ja o letenju znam sve što je potrebno. Wow! Ustani. Ispruži ruke. Wow! I zatvori oči. U redu. Sad poleti, ptičice. Otisni se u visine. Oseti povetarac i pomiluj oblake. Preleći proplanke. Wow! I pazi na drvo. Očigledno znam u čemu je tvoj problem. U čemu? Bane, nedostaje ti jedan par krila. Oh, nemoj mi reći. Šta to radiš? Ovim mojim magičnim perjem uspećeš da se otisneš visoko u vedra nebesa. Wow! Tako je, Bane. Vreme je za letenje. Hajde, kreći, let! Osjećaš li magiju, Bane? Ne, osjećam se blesavo. Ima li nečega u kutiji? Ne. Baš čudno. Bane sedi u našoj bašti. I izgleda da je baš tužan. Mislim da je sada vreme da saznamo šta se to događa. Zdravo, Bane. Oh, zdravo, Ružo. Zekane. Šta radiš? Samo sam želeo da letim. Zar tražim previše? Rekao bih. Čak mi je i Plavka dala magična pera. Ali ne vredi. Ne mogu da poletim. Mislim da ti nisi letač. Mislim da je Zekan u pravu. Sjajno. Ali ipak možeš da pokušaš. A mi ćemo da ti pomognemo. Zar ne, Zekane? Hoćemo? Da, naravno da hoćemo. Juhu, Ružo, Zekane. O, ne. Kako ću sada da im dam svoj srećni kamičak? Tako je, Bane. Skači!
Visoko! Maši rukama! Maši! Trudim se! Mašem! Ne vredi! Premorio sam se! Aha, znam! Idemo na bdašce! Oho, Ružo! Zekane! Ne, mislite li da će da uspe? Skoro smo sigurni! Srećno, Bane! Mislim da će ti sreća trebati! Krećem! Bane! Bane, jesi li dobro? Dobro sam! Želim da im dam kamičak. Sigurno postoji način da poletiš. Neprestano padam na zemlju i nikada neću da poletim. Šteta je što nemaš krila, poput aviona. Zekane, ti si genije. Bljak! Pa, hajde idemo. Kuda? Da nađemo Banetu krila. Sada, trenutak koji smo svi željno iščekivali. Zekane, molim te. Predstavljam vam Baneta, letećeg dečaka. Spreman, Bane? Spreman. Čekajte. Šta je bilo, Medonjo? Jeste li otvorili poklon? Od tebe je. Bilo je prazno. Znam, žao mi je. Ovo je trebalo da bude u kutiji. O, divno je. To je moj srećni kamičak. I uz pomoć ovog kamička sve je moguće. Tome služi srećni kamičak. O, hvala ti, Medonjo. Od kutije smo napravili krila za Baneta. A uz pomoć ovog kamička, Bane će sigurno da poleti. Srećno, Bane! Spreman! 3, 2, 1! Yeah! Oh! Bane, poleteo! Ja letim! Ja letim! To je moj srećni kamičak. I moja magična pera! Wow! Sjajno, Bane! Uspeo si da poletiš! I to zahvaljujući vama, Ružu i Zekane. Ružo. Da, Zekane. Kada bih bio buvica, ne mala, već velika buva, mogao bih da skačem do meseca. Zamisli to. Ali kolika bi bila kuca na kojoj bih živeo, sasigurno velika. Baš velika. Ogromna. A kolika bi bila kućica za kucu, bila bi činovska. Ružo. Da, Zekane. Ne želim da budem džinovska buva, Ruža. Ni ne verujem da je to moguće. Laku noć. Laku noć, Ruža. Možda bih mogao da budem džinovski sec.
Pravimo robota. Rau! Ne, ne tako, Zekane. To stavi ovde, a ono stavi tamo. Pomoći ću ti, Zekane. Zašto hoćeš da napraviš robota? Roboti su sjajni, Ružo. Uradit će sve što im kažeš da urade. Može da mi napravi užinu i pospremi nered u sobi. Mogu li da čiste gnezda takođe? Mogu da urade šta god poželiš. Juhu, ima li koga? Zdravo, drugari. Hoćete li napolje da se igramo? Oprosti, Stano. Treba da napravimo robota. Robota? Recimo. Volo bih da imam pravog robota. Ili, još bolje, da napravim Zekanobota. Veoma lako. Ne brini, Zekane. Napravit ću najboljeg Zekanobota na svetu. Pomoći ću. Veoma sam kreativna. Hajdemo, Bane, na posao. Ups! Kako se roboti kreću? Ovako, ušć. Pogledaj, Medonjo. Možemo da ga pokrećemo s pomoć ovog automobilčića. A glava lutke će dobro doći za glavu Zekanobota. Ovo će biti veoma zabavno. Šta tu radiš? Samo ga olepšavam. Nije istina. Uništavaš ga. Ne želim da pravimo robota od ukrasnog papira. Nisi u pravu. Šta ti kažeš, Medonjo? Pa, ja... nisam baš siguran. Oboje imate sjajne ideje. Jedva čekam da vidim Zekanobota, Ružo. Dosta, uništavaš ga. Pšt, slušajte. Ali ulepšavam ga. To je moj Zekanobot. Hajde, Zekane, da vidimo šta se to događa. Dosta! Šta to radite? Ružo, Zekane, drago mi je da ste ovde. Recite nam čije su ideje najbolje. Da, jer Medonja ne može da se odluči. Sviđa mi se ovaj deo i točkovi izgledaju sjajno. Ovo će da bude najbolji Zekanobot na svetu. Ali čije su ideje najbolje? Oboje ste sjajni. Jedva čekam da završite. Ali Stana ga je upropastila. Banetov robot izgleda kao čudovište. Nije istina. Vidjet ćete ko je najbolji. Napravit ću svog Zekanobota. I ja. Medonjo, možeš li da mi pomogneš? Hajde, pomozi mi, Medonjo. Ne. Neće biti nimalo zabavno. Ne brini, Medonjo. Znam sve o robotima. Savršeno. U redu, Plavka. Možeš da pogledaš. Šta misliš? Tako je ružan. Može li da bude lepši? Znam šta ti treba. Odmah se vraćam. Medonjo? Zdravo, Bane. Napreduješ li? Plavka kaže da Zekanobot treba da bude lepši, ali ne znam kako. Pomozi mi. Ja ne mogu. Zbog čega? Ako pomognem tebi, to nije fair prema Stani. Ne mogu da vam pomažem. Žao mi je, Bane. Juhu! Pogledaj ova perca. Tvoj Zekanobot će da bude najlepši, baš kao i ja. Hvala ti, Plavka. Valjda će se Zekanu dopasti. Naravno! Zekan voli mnoge stvari. Svoju ljuljašku, grickalice i naravno voli ružu. Ako sve to staviš na svog robota, sigurno će da bude najbolji. Ako tako kažeš, Plavka, izgleda da su Stanine ideje bile dobre. Moj robot se raspao. Bane je mnogo bolji od mene u upravljanju robota. Zar ne možeš ni malo da mi pomogneš, Medonjo?
Ne mogu. Da vidimo, u čemu je problem? Moj zakanobot se raspao. Aha, zamisli da gradiš gnezdo. Zaista? Tako je. Ni gnezdo ne sme da se raspada. Treba da ga osiguraš sa spoljne strane i to najdebljim grančicama. O, hvala ti, Plavka. Mogla bih i ovim delovima da zamenim mesta. Gotovo. Izgleda da Bane zaista ima dobre ideje. O, Ružo, sada ćemo imati čak dva zekanobota za igru. Svako svog. Naravno, ni jedan od tih robota ne bi postojao bez mene. Zaista, Plavka? O, ovo je veoma uzbudljivo. Jeste li spremni? Tri, dva, jedan... Sad! Evo! Jupi! Još ništa niste videli. Obratite pažnju! O, ne, to nije trebalo da se dogodi. Naravno, to nije mojih ruku delo. Fantastično! Sjajan je! Čekaj da vidiš što može moj zekanobot. Gledaj. Hajde. Kreni napred. Ne, ideš u pogrešnom smeru. O, stani! Pomoći ću ti. Hajde, zekanobote, pomozi drugaru. To golica. Možda je ipak trebalo da pomognem Stani i Banetu. Moj zekanobot se pokvario. I moj. Sad nemamo ni jednog robota. O ne! Ovo su bili najbolji zekanoboti ikad. Žao mi je, zekane. I meni. Možda je ipak trebalo da zajedno napravimo zekanobota. Oprosti, Bane. Oprosti, Stano. Ej, ne plačite vas dvoje. Sećate li se mojih robotskih poteza? Nešto mi je palo na pamet, Medonjo. Znam kako da napravimo pravog poslušnog robota koji se neće pokvariti. Hej, ne virite! Ovo je tajna operacija. Operacija Super Zekanobot. U redu, drugari. Vreme je za Super Zekanobota. Samo napred, Ružo. Evo ga. Kreni napred. Okreni se. Hodaj na jednoj nozi. Ovo je najbolji zekanobot na svetu. Ime mi je Stanabot. Veoma mi je drago. Levo, desno, tanjer s keksićima. Donesi ga meni, molim te. O, moj ružabot je fantastičan, ali volio bih više da je ruža sa mnom. Iako ne uradi svaki put ono što sam mu rekao. Ružabot ne voli lenje zečeve. Ružo, molim te. Ha, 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 ha.
će biti veliki dan za pravljanje meda, Čupo. Pčele će biti zauzete. O, ja volim med. Kako ga pčele prave? Vidiš li sredinu cveta? Da. Pun je nektara. Pčele sakupljaju nektar, nose ga nazad u svoju košnicu gde ga prerađuju u ukusni tečni med kao što je ovaj. Wow, pčele su veoma pametne. Idem da se vidim sa Vilom. Vidimo se kasnije. Vidimo se, Rozi. Posadio sam mnogo cveća za njih u voćnjaku. Hoćeš da vidiš koliko je poraslo? O da, molim te, veliki medo. Šta bih mogla da nacrtam? O, znam, nacrtaću Vila. Joho! Ne mrdaj se, Vile. Ura! Ovo ne valja. Hej, mali žilovi, da li biste hteli da vas naslikam? Da! Mislim da ću da nađem nešto mirnije da nacrtam. Puš! Savršena stvar za crtanje. Oni ne skaču naokolo. Oni su fini i spori. Zdravo, Holly! Odlično si nacrtala, Puža! Hej, možeš da nacrtaš i moje lepo novo cveće? Posadio sam ga ovde. Dođi da vidiš. Vidim cveće, veliki medo. Nija. Ovde sam ga posadio. O, ali ništa nije poraslo. Jao. Pa dobro, treba da zasadim još. Hajde, Čupo, idemo da donesemo još semena. Znam, nacrtaću mnogo cveća da raspoložim velikog medu. Ukusno. Da. Ali nam ponestaje. Ne brini, siguran sam da ćemo naći još ukusnog semenja u okolini. Mislim da imam sve što mi je potrebno. Ja ću čuvati pčele dok si ti odsutan. Ne treba da čuvaš pčele, Čupo. Ali ako ipak želiš, moraš da nosiš ovo. Zato što pčele mogu da ubodu. Nikada do sada nisam čuvao pčele. Ovo će biti zabavno. La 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 la. Šta misliš, Vile? Cveće, više je za devojčice. Šta ćeš da radiš sa svim tim slikama, Holly? One su za velikog medu zato što njegovo pravo cveće nije poraslo. Naslikaću lep plavi cvet i za tebe. Možeš li da odneseš ovo veliko medi dok ja crtam? Da, naravno. Ali, zar nisi do sad završila dosta slika, Holly? La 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 la. Trkamo se! Gde su nestale sve pčele? O, možda se kriju? Izađite! Izađite gde god ste! Pčele! Gde ste? Hej, lepa ti je odeća, Čupo! Šta to radiš? Tražim pčele velikog mede. Trebalo bi da ih čuvam, ali ne mogu da ih pronađem. Sigurna sam da nisu otišle predaleko, Čupo. Samo ću ostaviti ove slike za velikog medu. Ja ću ti pomoći da pronađeš pčele, Čupo. O, hvala, Vile. Sad i ti možeš dobro da izgledaš. Holine slike su predivne, ali ih ima baš mnogo. Rozi, mi imamo problem. Svuda smo tražili. Nema ni traga pčelama. O, ne! O, veliki meda će biti mnogo tužan. Poverio mi je čuvanje ovih pčela. A bez pčela nema ni meda. Osim ako
ne postoji drugi način da ga nabavimo? Da! Mi možemo napraviti med! Kako? Veliki Mede je rekao da pčele sakupljaju nektar iz cveća od koga prave med. Pa ćemo i mi tako uraditi. O, prazno je. Kako je kod tebe? Izvini, Čupo. Mislim da moraš da budeš mali kao pčela da bi došao do nektara. Sad ću morati da kažem Velikom Medi da nisam dobar čuvar i da sam izgubio njegove pčele. A, pogledaj! Mnogo ukusnog semenja! Baš kao prošlog puta! Njam! A, skloni se, moje je! E, nije, moje je! Hej! Znači, tako je nestalo moje seme. Šta vas dvoje tu radite? Mi ručamo. Daj, ručak je moje seme za cveće. Seme za cveće? Da. Pokušavam da odgajam cveće za svoje pčele, ali vi jedete seme. Sada znam zašto nema ni jednog cveta. O, izvini, Veliki Medo. Nismo znali da je zato seme ovde. Mislili smo da su to samo ukusne grickalice. Šta sada da radim? Mojim pčelama je potrebno mnogo cveća da bi napravile med. U vezi sa pčelama, Veliki Medo, pa imam jedan baletski problem. Izgubio sam ih. Ti si šta? One su nestale. Svuda smo ih tražili, ali nigde ne možemo da ih nađemo. One vjerovatno zuje unaokolo, traže cveće. Da. Mislim da možemo da pomognemo, Veliki Medo. Da, ako vole cveće, znamo gde bi pčele mogle da budu. Zdravo, Hrastivoje, da li si video pčele Velikog Mede? Pogledaj tamo, zuje unaokolo ceo dan. Cveće! Mnogo cveća! A, da! Ovde smo često pravili izlete i jeli seme. Sigurno nam je ispalo malo. Pčele će moći da naprave mnogo meda od ovog cveća. Ali, kako će naći put do kuće? Tu si, Veliki Medo. Zdravo, Holly. Šta donosiš? Bio si toliko uznemiren zbog svog izgubljenog cveća. Ja sam naslikala mnogo slika cveća da ih staviš u svoju kuću. Ali već ih ima previše u kući Velikog Mede. Psst, Čupo. Ups. O, slike su veoma lepe, Holly. Hvala ti. Šteta je što ih niko ne želi. Sve ove slike i ove pčele su mi dale sjajnu ideju. Pa, pčelama treba vremena da pretvore nektar u med, tako da neće biti gotov na vreme za čaj, ali... Srećom, ja još uvek imam nekoliko rezervnih tegli meda za svaki slučaj. Da li neko želi sendviče sa medom uz čaj? Da! Čupo, da li si zbog ovoga žurio kući? Da. Šta radiš sa svim ovim slikama hrane? Pa, znaš da pčele vole cveće, pa su pratile putokaz od cveća kako bi došle do svoje košnice. Da? Pa, u slučaju da se ja ikada izgubim, i ja imam poseban putokaz. Napravljeno od svih slika moje omiljene hrane. Šargarepa, banana, jabuka, sendviča, jagoda, sladoleda! O! Plavka odlazi. Pogodite kosa. Skvik, skvik, skvik. Zariđali točak?
Ne. Skvik, skvik. Praviš se da plačeš. Ne. Hajde, Plavka. Ti ovo znaš. Šta to Medonja glumi? Plavka? Skvik, skvik. O, on je miš. Da, bravo, Plavka. Sad si ti na redu. Ti si ptica. Oh, to je lako. Šta ta ptica radi? Ta ptica migrira kao i svi njeni kljunasti drugari. Migrira? Oh, migracija je doba kada ptice odleću u daleke i tople predele. Poput dugog odmora. Brčkamo se u moru, igramo se u pesku i jedemo slatko tropsko voće. Zvuči divno. Wow! Ispričaj nam sve, Plavka! Oh, pogledajte, moja drugarica Mija! Juhu! Da li mi migriramo? Mislim da mi ne možemo. To mogu samo ptice. Kva, kva! Kreni sa nama, Plavka! Treba da migriramo! Kva? Znam. Kako da ostavim prijatelje? Razumeće! Zamisli šta ćeš sve da propustiš ako ne kreneš! Skvik, skvik! Pogodi ko sam! Miš, razume se. Ja nisam miš. Ja sam Medonja koji se pretvara da je miš. Mnogo smiješno, Zekane. Hoćeš da si igraš? Ne mogu. Imam neke obaveze. Plavka, jesi li dobro? Šta se događa, Ružo? Mislim da nas Plavka napušta. Mislim da želi da mi igrira. Ne može da nas ostavi. Ko će onda da me budi onako rano ujutro? A njene magične moći? Postoji jedno rješenje, a to je da ubedimo Plavku da ostane sa nama. Kako? Slušajte, evo šta ćemo da učinimo. O, šta da radim? Želim da migriram. Ali ne mogu bez prijatelja. Odlično! Spremni smo? Da! Počnimo misiju Egzotični odmor! Tu si, Plavka! Propustit ćeš svoj let! Let? Mislite na moje jato? Ne, danas putuješ s Banetom, Plavka. Ovuda, gospođice! Kuda to idem? Vidjet ćeš. Zaveži svoj pojas i pripremi se za poletanje. Drži se, Plavka. Uskoro slećemo. Ali, ovo je igralište. Ovdje dolazim svaki dan. Ali ne u avionu. Pogledaj okolo. Dobrodošla na plažu, Plavka. Ej, ovo je najlepša plaža na svetu. Au! Ups, oprosti, Plavka. Ležaljka se pokvarila. O, vidi, stigli su kokteli. Hvala ti, Zekane. Hoću reći konobaru. Ups! O, ne. O,
oprosti zbog toga, Plavka. Zašto se ne bi malo opustila dok ti Zekan ne donese drugi koktel? Ah, ovo je fino. Wow, i udobno. Spavaj mi, spavaj, ptičice ti. Tvoj meda će dati peruši. Medonjo? A ptičica će da spava. Medonjo? Ne! Spavaj mi, spavaj. Plavka? Bravo! Plavka! Na sigurnom si, Plavka. Oh, ništa strašno. Nismo ovako sve zamišljali. Ako nešto s mesta ne učinimo, Plavka će zauvek da ode od nas. Oprosti, prejako sam te ljuljao. Jesi li dobro, Plavka? Da, dobro sam. Hoću reći, nisam baš sigurna. Imam vrtoglavicu. Ovo će da ti pomogne. O, hvala ti. Malo ću da se odmorim. Plavka, tvoj odmor još nije gotov. Zar nije? Molim vas da ostanete na svojim mestima i ne skidate pojaseve. Sa tvoje desne strane je igraonica gde se uvek sjajno provodimo. Jesmo li konačno stigli? Sa tvoje leve strane je Lola, egzotični kedar. Zdravo. Nigde na svetu ne postoji drvo poput Lole. Ona je posebna. Pogledaj, moje grane zveckaju. A kao cimbala? Stigli smo? Ne još. Treba da guram uzbrdo. Mnogo je teško. Bane, pomoći ću ti. Ovde ćemo da jedemo egzotično voće. Ružo! U pomoć! O, ne! O, Plavka, jesi li dobro? Žao mi je zbog ovog truckanja, Plavka. To je bilo brzo. Hajde, Plavka, vreme je da krenemo. O, napušta nas. Doviđenja, Plavka. Ništa nije isto bez Plavke. Neće biti veselo. Ni magično. Stvarno mi je žao, drugari. Dali smo sve od sebe. To sam ja! Plavka! Zar nisi migrirala? Šta? Da vas ostavim. Gde bi mi drugo bilo tako zabavno sa tako divnim prijateljima? Wow! Ne bih bila nigde drugo. Ovo je sjajno mesto za migraciju. Zar ne, ptičice? Pozvala sam ih sve u posetu. Ovo je moj dom, drugari. Tipično za Plavku. Kako su krila aviona otpala. I ja bih volao da putujem na daleka mesta. Kuda bi to putovao, Zekane? Išao bih na neko zabavno mesto. Na mesto gde ima mnogo ukusne hrane. Ja sam velika gladnica. Znam kuda bih otišao. U igraonicu! Na čaj! Medonjin restorančić. Stari! Šta je bilo, Zekane?
Nešto fantastično miriše u blizini. O, da! O, zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Kakav je to fantastičan miris? Da li je neko za palačinku? O, da, ja, ja! Molim te. Hvala ti, Medonjo. Ovo su najbolje i najukusnije palačinke koje sam ikada probao. Hej, to si rekao i za moje palačinke. Ali ove su zaista posebne, Medonjo. Hej, uzmi svoju, Plavka. Tako su ukusne. Wow! Ti si pravi pravcati kuvar. Da, pa... Jesam li? I na kraju smo svi zajedno jeli palačinke. Zvuči zabavno. Ali nismo bili svi zajedno jer ti nisi bio tamo. Žao mi je ostoja. Nisam željela da se osjetiš odbačenim. Ni slučajno. Sviđa mi se ovde. Imam jednu sjajnu ideju. Treba mi neko da mi pomogne. Neko da mi... da bude moj konobar. Neko kao ti, medvediću. Treba ti pomoć? Ja ću da budem degustatorka hrane. Zapravo, imam pravi posao za tebe, Plavka. I to veoma ozbiljan. Danas se otvara najnoviji fantastičan restoran u našem kraju. Ukusno je, najukusnije. Poslastica za vaše tibice. Medonjin restorančić. O, sigurno je dobro. Žele bombone, žele bombone. Daj nam kafne. U redu, Ostoja. Pripremila sam piknik za nas dvoje. O, pa to je divno, Stano. Da ne bi bio sam. Ali, Stano, u redu je. Zdravo, Ostoja. Stano, kreni sa nama u Medonjin restorančić. Propustit ćeš svečano otvaranje. O, mogu li, Ostoja? Razume se. I pozdravite Medonju. Vidiš li isto što i ja? Dobar piknik, Ostoja. Hoću reći dobro jutro. O, vidite to? Kakav sjajan piknik. To je Stanino. O, ne, stanite. Siguran sam da bi nam dozvolila da uzmemo jedan mali zalogajčić. Ma neće li da primeti? U redu. Samo glocnite. Pažnja! A sada Medonjina, fantastična, medveđa, najava. Zdravo, drugari. Hvala vam što ste došli na otvaranje Medonjinog... Medonjinog restorančića! Hvala ti, Plavka. Proglašavam ovaj restorančić... Otvorenim! Poslužit će vas moj vredni konobar. Evo me, konobar, ovdje sam. Pa, da vidimo. Ja bih zelenu salatu i paradajz prelivam od susama i semenke od suncokreta i još... Sir! Šta? Ali ne želim sir. Pojedem još jednu krofnicu, pući ću. Dosta je. To je Stanina hrana, a ne vaša. Nismo hteli sve da pojedemo. Stana samo što se nije vratila. Šta će reći na sve ovo? Šta da joj kažem? Biće veoma tužna. Konobar,
nisam naručila ovaj puding i masline. Sir! Tako sam gladan. Čuješ li kako mi krči stomak? Da, čekamo veoma dugo. Nadam se da je Medonja dobro. Požurite! Oprostite što čekate. Sve je u najboljem redu. O, Medonjo, kakav je ovo rusvaj? O, ne. Ne znam. Izgubio sam kontrolu. Ali ti si sjajan kuvar, Medonjo. Znam. Nikada nisam kuvao za toliko ljudi. Želeo sam da sve bude savršeno, ali vidi. Smiri se i udahni duboko. Ti si najbolji kuvar na svetu. Oprosti, Ružo, ali želim nešto da vam svima kažem. Znam da svi čekate da vam napravim najbolji obrok koji ste ikada probali. I ne želim da se razočarate. Dakle, Medonjin restorančić je sada zauvek zatvoren. Ne! To je tako tužno. Strašno! Znam da nije ista stvar, ali ako želite na piknik, mogu da vas odvedem. O, moj piknik! Nema hrane. Ti si je pojeo, Ostoja. Objasniću ti. Žao mi je, drugari. Sve nam je pojedeno. Pa, vidiš... Pojela si sve! Svakako da ne. Kao da dolazi iz ovog pravca. Mije i Cvrki! Vi ste pojeli svu hranu. Markice smo samo gricnuli. Žao mi je, Stano. Pokušao sam da ih zaustavim. Bilo je tako ukusno. Najukusnija hrana koju smo ikad probali. Ne mogu da poverujem da me niste pozvali da se pridružim gozbi. Da se pridružiš? Možda da sami napravimo gozbu. Sakupit ćemo hranu i naći ćemo se kod Medonje. Ostajem s tobom. Ne želim da budeš usamljen. Stano, nisam usamljen jer imam žiriće. A imam i ove dve ptičice. Dakle, imamo hleb, paradajz, sokiće, Stanine kolačiće. Oprosti, Ružo. Restorančić je zatvoren. Nisam želeo da budem najbolji kuvar na svetu. Želeo sam samo da moji drugari uživaju sa mnom. Uživaćemo, Medonjo. I ti ćeš da uživaš. Plavka, Medvediću, očistite bašticu. Bane, Zekane, pomozite mi u kuhinji. Stano, ti ćeš da praviš puding. Ali šta ću ja da radim? Ti samo sedi i uživaj. Od sada, ovo je Medonjin restorančić sa samoposluživanjem. Restoran gde se svi sami služe. Wow! I proglašavam, Medonjin restorančić sa samoposlu... Otvorenim! Sir! Palačinke! Hvala ti, Ružo! Ovo je najneobičniji sendvič na svetu. I najzabavniji. Ne bih je propustila ni za šta. Vidiš, ovo je najbolja zabava na svetu za drugare poput nas. Ružo, da prezalogaješ nešto? Ne hvala, Zekane. Ali pravim najbolje zakuske na čitavom svetu. A ja pravim najbolje palačinke, zar ne, Zekane? Možda posle Medonje. U redu. Posle Medonje. Ali od sada volim samo posluživanje. Hej! Ne možeš tek tako da se služiš? Ma nemoj! Super, Bane!
da pokušamo ponovo, Zekane. Hoćeš li uspeti, Ružo? Malo mi nedostaje. Oh, toliko sam se zabavio sa zmajem da nisam video drvo. Evo ga! Jupi! Oh, pocepao se. Ne brini, Zekane. Zakrpit ćemo ga, ali se u buduće kloni drveća. U redu. Šta je to? Zvuči kao da je neko u nevolji. U pomoć! U pomoć! Stano, šta je bilo? Moj Medo! Ja ne vidim Medu! Vota! Stana je stavila Medu na mostić i on je pao. Puć! Spasite ga! Ja! Ni pa što, medvediću. Ne treba da budeš blizu vode. Trebalo bi nečim da dohvatimo Medu. Tako je. Hvatalicom za zmaja. Bravo, Zekane. Samo polako. Ružo, spasila si mog Medu. O, hvala ti. Zekan i ja smo to učinili zajedno. Njegovom hvatalicom. Jesi li dobro, Stano? Čuo sam vrisku. Moji heroji. Heroji? Ho, ho, Ruža i Zekan su spasili Medu. To sam i ja mogao. Super, Ruža. Super, Zekan. Oni nisu super heroji. Nemaju čak ni kostime heroja. Svako može da spase Medu. Ako vam treba spasavanje, u buduće zovite mene. U redu? Evo ga. Šta kažeš, Lolo? Bane, zašto si se maskirao? Jer više nisam Bane. Nisi? Ne, ja sam super Bane. Još samo da nađem nekoga da spasem i dokažem svima da sam super heroj, a ne Ruža. Oh, dan će da bude pun iznenađenja. Zdravo, mladi Bane. Čemu žurba? Ja sam super Bane, a ovo je moj Bane mobil. Baš zanimljivo. Treba da spasem nekoga. Spasi me od ovih nevaljalaca. Nikako da dremnem. Mislio sam na pravo spasavanje. Ako se malo potrudiš, naći ćeš nekoga kome treba tvoja pomoć. Super Bane! 1, 2... Evo nas! Ne idi daleko, medvediću. Ne želim da se izgubiš. U redu! 7, 8... Ha! Super Bane stiže! 10... Izvoli, Stano. Spasao sam Medu. Ali nije bio u nevolji. Meda se sakrio. Oh, ne treba ti pomoć. Pomozi mi da nađem Medonju i medvedića. Žmurke. Super heroji ne igraju žmurke. Ah, super Bane stiže. Treba li vam pomoć, drugari? Zakrpili smo ga, zar ne, Zekane? Kao nov! O, zamalo. Nikome ne treba moja pomoć. Pomozi mi da zmaj poleti! Tako je. Ako se zmaj ponovo zaglavi, moći ću da ga spasem. Ja ću da budem novi heroj. Ja, Super Bane. Oprosti, Zekane, ali nema vetra. A okolo je mnogo drveća. Opet će da se zaglavi. Super Bane stiže! Zmaj će da poleti. Zaista, sjajno! Kome treba vetar pored Super Baneta? Zapamti, ne približavaj se drveću. Zmaj će ovde sigurno da se zaglavi. O, moj zmaj! Ne, opet! Jupi! Hoću reći, o ne! Idem po Ružu. Izbavit će ga hvatalicom.
Ne treba ti ruža. Tu je super, Bane. Ocepa se! Stani! Treba nam hvatalica. Treba da ga skinem pre nego što dođe ruža. Ajde. Hajde! Bezvezni zmaj. Rau! Zaglavio ti se zmaj, Bane? Tako je. To i ja znam, Plavka. Mislim da će da ti pomogne moja magija. Ne, ne, sam ću. Super Bane je heroj. Super Bane. I tebi će trebati moja pomoć. Superiška Bane. Silazi. Zašto se Plavka smeje? Ne znam. Zdravo, Bane. Ovo može da ti pomogne. Uspeo sam. Spasao sam zmaja. Super Bane je heroj. Pocepao se. Opet si ga puštao blizu drveća, Zekane. Zapravo, ja sam kriv. Želeo sam da se zmaj zaglavi da bi ga spasao i bio heroj. Znači, to si namerno učinio. Da, žao mi je, Zekane. Zakrpit ću ti zmaja. I nisam neki superheroj. Ružo, Bane, gde li je medvedić? Zar nije sa tobom? Ne, igrali smo se žmurke i ne mogu da ga nađem. Onda ćemo mi da ga nađemo, zar ne? Naravno, idem do igrališta. Proverite ljuljaške. Ne brini, Medonjo, naći ćemo ga. Medvediću! Gde si? Medvediću! Nije ovde. Naći ćemo ga. Da nije ovde? Žao mi je, ne. Ne boj se, Medonjo. Medvedić se nije izgubio. Samo je zalutao. Medvediću! Gde si? Neobično. Neko je u lavirintu. Pitam se... Medvediću! To si ti? Izgubljen. Medonja. Medvediću! Ovde! O, Medvediću, znao sam da si tu. Bane! Heroj! Hajde, Medvediću, idemo kući. Rekao sam mu da ne ide predaleko. O, Medvediću! Kuća! Bio je u lavirintu. Obećaj mi da više nikada nećeš tako da odlutaš. Oprosti! Kako si znao gde je? Samo sam primetio zastavice. Pravi heroj! Ponosim se tobom, Bane. Hvala ti. Možda od sada svi treba da te zovemo Super Bane. Bolje me zovite samo Bane. Imam samo još nešto da uradim kao superheroj. Šta je to? Super Bane je došao na sjajnu ideju, Zekane. Da, sada imam super zmaja, zahvaljujući Banetu. Drago mi je da nismo superheroji. Zamisli da neprestano treba da spasavamo ljude. Upravo si, nikada ne bismo spavali. Potpuno bi se posvetio tome, spasavanju. Kad je već tako, poslužit ću se sam. Hej! Baš je korisna ova hvatalica. Veoma mudro, Zekane. Vreme je za čišćenje.
Hej! Pažnja! Slećem! Polako, nemaš gde da sletiš. Sve je puno igračaka. Upravo si. Kada pada kiša, uvek se igramo unutra, ali napravimo rusvaj. Znam. Hajde da počistimo igraonicu. To ne zvuči zabavno. Hajde da igramo žmurke umesto toga. Pogledaj. Sunce sija. Znam kako možemo da se igramo i čistimo kuću u isto vreme. Hajde, Zekane, na posao. Navali, narode, kupite naš super vitaminski sok. Njama. Izgleda ukusno. Danas imamo specijalnu ponudu. Ako nam pomognete da očistimo igraonicu, dobit će svako po sokić. Ja ne čistim igraonice, ali ti sokići izgledaju tako ukusno. Sjajno, dogovorili smo se. Treba će vam ovo! Promašio si. Hvala. Zar ti ne treba da nam pomažeš? Pomažem, ali mislim da ću da obrišem prozore sa zadnje strane igraonice. Ne zaboravi krpu. Hvala. Svaki put kad obrišem prozore, oni se iznova uprljaju. Brisanje nema smisla. Divno. Divno smo sarađivali. Upravo tako. Hej! Izvini, Plavka, nisam hteo da te probudim. Probudiš? Nisam spavala. Samo sam dremala, to je sve. Imala sam prenaporan dan, a ti prebrzo voziš. Znam. Zar moj auto nije sjajan? Ne, prljav je. Treba da ga očistiš. Ja ne čistim. Privlači me taj sokić. Dakle ti? Druže i Zekana. Idem po njih. Ali ne dele ih besplatno. Zdravo, Bane. Jesi li ti za sokić? Da, molim te. Onda ćeš da sakupiš igračke, molim te. Ja da čistim? Nikako. Ja nikad ništa ne čistim. Plavka je u pravu. Moj auto jeste prljav. Možda su Ruža i Zekan u pravu. Ali šta bi mogao da dam nekome da mi očisti auto? Au! Znam kako da očistim auto, a da ne mrdnem ni prstom. Ko je to? Bane, pitam se šta mu treba. Da vidimo. Na-na, dobrodošli u moju prodavnicu. A šta to prodaješ? Ništa ne vidim. Da, zato što ovo nije baš obična prodavnica. Moja prodavnica je jeftina, a imamo i dostavljača. Sve što treba da uradite je da mi pomognete da očistim auto, a ja ću vas nagraditi svežim crvenim jabukama. Dakle, ko želi svežu crvenu jabuku? Ja! Izvoli. I pazite na farbu. Ali to je naša ideja. I to su naše mušterije. Sad više nisu. Ostali smo bez posla. Da li to znači ono što mislim? Spremanje nije baš toliko zanimljivo kada nas je samo dvoje. Znam, Zekane.
Znam. Iscrpljena sam od čišćenja. Zaista? Meni je to više ličilo na dremku nego na spremanje. Šta? Da spavam na poslu? Nikada. Samo sam odmarala oči, to je sve. Oh, baš tako. Pitam se gde je Bane i kada će da mi donese divnu svežu jabuku? Tako je. I meni je obećao svežu jabuku. Čik me uhvati. Ja! Hvataj, Medonjo. To, spretan si. Hvala, Bane. Hvataj, medvediću. Jabuka! Hvataj, Stano. Oh, hvala, Bane. Plavka! Hvataj! Ups, oprosti, Plavka. I treba da se izviniš. Taman sam dobro. Zaspala? Ne, ne. Odmarala sam se nakon napornog dana. Ha! Sija se! A nisam prstom mrdnuo. I to je završeno. Kisela je. Jabuke nisu sveže. Kuda su svi krenuli? Ne znam, ali ne izgledaju zadovoljno. Hajde, uskoro ćemo da saznamo. Brže utiću. Ova jabuka je kisela. I moja je. Ali sveže su i nisu kisele. Sigurno umišljate. Plavka? Plavka još nije probala jabuku. Do sada je odmarala oči. U životu nikad nisam okusila ništa gore od ovoga. Zar sam ovako nagrađena za svoj mukotrpan rad? Svima nam se sad oduži. Ali ne znam kako da vam se odužim. Imam samo jabuke. Gomilu. Ja imam ideju. Šta ako bismo udružili obe naše radnje? Da, odlična ideja. Ali koja je poenta? Jabuke možda nisu za jelo, ali ako bismo im dodali voće koje koristimo za svoje sokove, napravili bismo još bolje osveženje. A udeć je sjajna tezga za sokove! Sjajno! Hvala vam, drugari! Evo, izvolite! Jupi! Izvolite. Nadam se da je ukusnije od onih kiselih jabuka. Pa, mislim da jeste, Bane. Izgleda da jeste. Daj mi dozvolu za sletanje, Ružo! Treba da budeš pilot, Zekane. Dobra ideja. Mogli bismo da prodajemo sokove u avionu. Veoma je brz. Jeste kad ti voziš. A, mogao bi da izbacuje robu. Ovako. Ali sve bi se ugruvalo. Ružo. Ne znam gde bi avion mogao da sleti. O, Zekane!